Pozdrav, moje ime je Ćutolog i danas ću govoriti o situaciji vezano za renoviranje i novim momentima koji su iskrsli. I zapitaću se ima li ovome prokleto kraja. Ja sam u ovome, ljudi moji, od leta. Znači, dosta mi je života, ne ovog građevine, dosadne, znači, nervira me. Ovde su mi se popeli majstori njihove filozofije i to što im mora da im plaćam, koliko mora da im plaćam, a šta ću, nemam bolje. Uglavnom, poenta cele priče jeste u tome što jednostavno, kako rešiš jednu stvar, iskrsne ti druga stvar, kako rešiš drugu, iskrsne ti treća, kako rešiš treću, iskrsne četvrta, pa onda peta, šesta i 155. I onda koliko sam preko glave prebacio prepreka, jedna, druga, ajmo, ovo, nekako, i onda stalno iskrsavaju neke nove situacije gde si ti onom fazonom, brate, jel ima i ovome kraja? Kako je to moguće da stalno nešto se dešava? Te moraš da podigneš vrata, znači, jer se grede naslanjaju na njih. Jer je taj neki koji je pravio kad ikad, ne uopšte nije razmišljao o tome i bolilo ga uo koji visinu pravi. Znači, nema 2 metra, nego je 170. Šta ćemo s tim, mora podignemo od 2 metra. Ajde onda to, da onda dovedi tesara, skini neki plafon, pa snesi šut, pa dovedi tesara, pa onda premesti grede, pa onda zagipsuj ponovo to sa gipsanim pločama, da se to zatvori. I to se sve ne nalazi normalno kod mene, nego u hodniku, ali kad mi je nizak plafon, moram nekako da uradim nešto s time, moram nekako da rešim to, a i onako je starudija plafon, tako da ću učiniti svakome dobro što ću staviti nov, to svakako. Onda tu mala krov da se malo koriguje da bi mogao da dođe limar, odnosno tesar da namesti, limar da dođe, onda napravi ovo ono, još tu ima par stvari da odradi za mene i onda sam u fazonu jebote to. Pa onda ne znam, treba da se učvrsti jedan zid sa nekom gredom betonskom da se to uradi. Pa da se zamene prozori, ali nema, da kažem, one grede iznad prozora, pa to treba da se umetne, a da ne popadaju ovi... da ne popadaju opeke itd. itd. Tako da ne znam kako da kažem, ono prosto me nervira to što, znači, toliko smo rešili situacije i ono opet i opet i opet i opet i opet i opet, pa dosta, brate, više, stvarno. Znači, ajde, ranije dok sam imao lovu, razumeš, nisam o tome razmišljao toliko, ajde, razmišljao samo kako da to rešim, a sada moram i o tome da razmišljam i to mi jako otežava život, jer mi ono muka mi je. Od leta sam to, od maja meseca sam ja o tome. Znači, a sada je već, koji mes, decembar, pa jebe mu mater, dosta je, previše se odužilo se, nervira me mnogo, a 2/3 posla je urađeno, a nije sve, i sve tako bez veze, i onda ajde, eto, to hoću da kažem i, ne znam, baš sam smoren zbog toga, šta da kažem, ono, popizdeo sam malo, ali, dobro, bit će bolje, ajde, sad je tako, nego prosto ti pada motivacija, ne možeš da izdržiš ti non stop, ono, što duže traje, to ti je sve lošije i gore, ono, sve gore i gore, ono, kao, ajde, nekako, lepo mi je kad dođem, kad vidim ono šta je sve urađeno, kako je to izgledalo, kako sad izgleda, ali opet, još puno borbe predstoji, tako da, šta da vam kažem, to je... ko mora da se bavi time, nek se bavi, ovi ostali koji ne moraju, neka se ne bave ovim, jer stvarno tu kraja nema, nema početka, nema kraja, posebno kad starudiju treba da renoviraš, što je katastrofa, ili kupuju nov stan, ili nemoj sa potkrovljima da imaš nikakva posla, znači batali to u širokom luku zaobilazi i eto, to je neko moje iskustvo do sada. Toliko o tome, pričamo sledećem prilikom, a do tada vi komentarišite, pričajte šta vas zanima, da nešto pojasnim, objasnim. Neka vaša iskustva, šta god, pričajte nešto, komentarišite. Tu sam da saslušam, da odgovorim i drugi naravno bi volili sigurno da vide isto to, se malo razvije diskusija. Eto, pozdrav.